Eto, lepog vremena i eto turističke sezone u gradu pod Bukuljom. Bukovička banja spremna je da primi goste, turiste koji će, nadamo se, ove godine u što većem broju posetiti naš grad i našu banju. Ovde, naravno, svi znamo, ima šta da se vidi i poseti i može lepo i da se odmori. Ono što turistička organizacija već nekoliko sezona priprema jeste manifestacija Ulica nasmijanih lica, najčešće ovde na trgu. I kako početi nego sa najmlađima? Čuje se dečak Raja, vreme lepo i to kroz humanitarnu akciju Naši darovi. O tome razgovaramo sa direktorkom turističke organizacije Jelenom Sujković. Eto, Ulica nasmejanih lica 2016. zvanično počinje i danas 27. maja. Ono što možemo da najavimo za 27. i 8. maja svakako jeste pregrš druženja, kulturno-zabavnog programa i počinjemo danas sa školom Sveti Sava i ostalim osnovnim i srednjim školama i visokom tehnološkom školom u okviru manifestacije Naši darovi. Moramo da pomenemo da danas od 10 pa do 17 časova tako traje manifestacija Naši darovi, kvalifikaciono takmičenje uz prodajnu izložbu, a već sutra se družimo od 10 časova uz manifestaciju Naši darovi i prodajnu izložbu i svakako uz finalni koncert od 17 časova. Uz to moramo da najavimo isto da ćemo u toku dana imati program Kuda Jeleki opanak i da će se održati Dečji folklorni festival. Njega možemo ispratiti već od 13 časova, kao i ples maturanata osnovnih škola ovde na trgu u organizaciji RMP škole plesa. Zaista zanimljivo, mladost na delu i humanost naravno pre svega. Ovo je lepa manifestacija, zaživela je kada je reč o prezentovanju turističke ponude našeg grada. Kratko, šta je planirano za ovu godinu? Svakako mi smo se bazirali, kažem, turistička organizacija kao nosila od svih dešavanja na trgu svakako se bazirala na program za decu, tako da ćemo se i sada voditi time. Ovo je već četvrta godina, da kažem, održavanja manifestacije Ulica nasmejanih lica i već sada znamo da su mališani ti koji najviše vole da posećuju našu manifestaciju, ali svakako moram da kažem da ćemo se zajedno sa Centrom za kulturu, JKP Zelenilom i ostalim svim onima koji podržavaju ovu manifestaciju od procesne opreme IVA i kompanije Knjaz Miloš, Kolačare, Slatko srce, potruditi da na neki način doprinesemo boljem kvalitetu manifestacije, a da pomenem da smo već za jun mesec objavili program i da već od 3. juna se družimo sa mališanjima preškolske ustanove Duga, tradicionalno je tako na otvaranju svake ulice nasmejanih lica nas oni dočekaju i nakon toga možemo da kažemo da nas već očekuju dve predstave u stvari kulturnog centra Čukarica i nakon toga RMP škola, konjički klub itd. Svakako svako se može informisati na našoj stranici www.bukovičkabanja.rs ili na našoj Facebook stranici i Instagram stranici, tako da program je tu, možete ga pogledati. Objavili smo program za ceo jun mesec, pa uživajte u programu Ulica nasmejanih lica. Naši darovi za drugare, deca se uče humanosti u školama i osnovnim i srednjim, naravno i inače vaspitanjem u porodici, ali u tome čine se najuporniji već nekoliko sezona je Voj Milosavić iz osnovne škole Sveti Sava. Što ste pripremili danas ovde na trgu? Pa evo, hoću da kažem da evo sad upravo počinjemo sa ovom našom akcijom Naši darovi za ovu godinu. Inače, ovo je treća akcija. Znači svake godine radimo, sve osnovne škole i srednje škole učestvuju u organizaciji, ovome takođe učestvuju folklorna društva. Ove godine imamo skoro 900 učesnika koji će podržati ovu našu akciju. Naša akcija kreće sad i završava se sutra uveče u 19 časova. Imaćemo bogato neki kulturno-umetnički program. Večeras u 17 časova bit će opštinsko takmičenje najtalentovanijih učenika. Naime, pobednici školskih takmičenja osnovnih škola u ovoj našoj akciji Naši darovi, oni će učestvovati ovde u tom centralnom delu programa i oni će
pokazati da jednostavno, što je i nama cilj ove akcije, da oni koji imaju malo više darova, odnosno talenata, treba da se bore za one koji ih imaju manje. Kome pomažete ove godine i na koji način? Ove godine pomažemo, prošle godine smo skupljali novac, ono što se kaže, za ime i prezime, a ove godine, znači, smo odlučili da pomognemo, znači, dečjem odeljenju naše gradske bolnice, tako što ćemo kupiti, odnosno prikupiti novac i potruditi se da unapredimo, znači, boravak dece gore u onom delu koji se zove vrtić gore u bolnici, tako što ćemo da kupimo neke radne sveske, knjige, policu i neke igračke, edukativne igračke za one najmlađe. Tako da, naši drugari koji su na lečenju u bolnici, potrudit ćemo se da bar za nijansu im boravak bude lakši. Nadamo se da će tako biti. U tome učestvuje i ova lepotica. Kako se ti zoveš? Natalija. Što ste pripremili danas i sutra ovde za naše sugrađane? Pa mi smo pripremili jednu ritmičku tačku, gimnastiku. Ti si iz koje škole? Sveti Savu. Koliko je važno biti human? Kako učite? Ili učite o tome u školi ili pomažete jedni drugima? Pa pomažemo i vrlo je važno biti human. Jeste učestvovali ranije u ovakvim akcijama? Da. Evo tu je još drugarica, vi ste tako gimnastičarke buduće i plesačice, ti si... Isidora. Isidora, što ti misliš o ovakvim manifestacijama? Pa ovo je vrlo lepo kad pomažem ovako deci i njima je to, ne znam sad kako, njima je to isto drago im je. Moj život sa Milošem nije bila. Od 1825. godine od Đakove Gune ja nemam stalno mesto stanova. Živim sa decom tamo gde ne stanuje moj muž, a njega vidim samo u vreme porodičnih i crkvenih praznika. Učestvuju sve škole, tu je i Ilija Garašanin, ti si? Irina. Irina, šta ste pripremili sa svojim nastavnicama i drugarima ovde za ovu humanu akciju? Pa pripremili smo svašta nešto, ukrasne predmete i predmete koje mogu da se koriste, sa radnim tehnikama smo to sve odradili, sve smo mi pravili, da. Na kojim časovima? Baš sve lepo izgleda. Pa to smo pravili na časovima likovnog, organizovali smo i sekcije i tako. Koliko je važno biti human, pomoći nekome kome to treba? Pa naše malo je nekome mnogo i to, mislim, to se ne može meriti ničim. To je nešto, nešto što je, da, prelepo. To je najlepša vrlina čoveka.